Na pijaci u Ljubiću kod Čačka danas na praznik Remindan održan je vašar, tradicionalno okupljanje građana za koji etnolozi kažu da je preteča svake trgovine, a ovoga puta moglo se dobro trgovati, ponuda je bila izuzetno bogata dok je kupaca bilo malo. Remindan je drugi od tri popularna vašara u Čačku, posle okupljanja na Todoricu, a pre usekovanja na Svetog Jovana. Praznik je Remindan, utorak, oblačan majski dan. Bez obzira na povremenu kišu na pijaci u Ljubiću, tradicionalni vašar je održan, a na vašaru svega i svačega. Ponuda kao u stara dobra vremena. Došli su trgovci iz Kruševca, Kragujevca, Kraljeva i domaćini su tu, Čačani. U ponudi baš svega. Šarenele su se tezge od sitnica, a mogao se pazariti i lep nameštaj. Tradicionalno u ponudi garderoba, ručno izrađena, kvalitetna. Ipak kupaca malo, stidljivo kažu proizvođači, ali ima i zadovoljnih i lepo im na vašaru kako god bude. Vi prodajete garderob? Kombinizone i tako nešto. I kako ide prodaja? Pa, običajno, kao i uvek je. Danas je malo, možda i kiša i vreme malo melo, ali u suštini šta da se radi, tako ide, tako vreme. Kako je vreme, tako vreme. Jer dolazite u Čačak redovno na vašare? Dolazim i na pijaci i na vašare i tako da. Znači ljudi slabo nešto kupuju, ali trebaju radna odela? Pa po potrebi svako. Koliko koštaju? Pa zavisi sve od modela, od svega, tako da ovo. Prilagodimo kako i oni imaju svoj džeparac, tako i mi se ponosimo i ovo. I do kada ostajete? Dok nas kiša ne rastera. Hvala Gospodu Bogu, vreme poslužilo, bila je najava kiši, prošlo je bez kiše, odlično je. Kad prodaja ide, lepo, fino. Kako je bilo u poređenju sa prošlom godinom, imali više kupaca? Ima. Ima, vidi se napredak, kod ljudi zadovoljni su. Znači vi ste zadovoljni? Uvek zadovoljni. Dobro, dok ćete ostati? Pa do 5-6 sati. Imate i muziku ovde sa šat. Pa da, i uživamo, uz pivo. Iako je prilično bio odmakao dan kada smo prošetali vašarom i to smišljeno da bismo zabeležili više posetilaca, slika drugačija. Mnogi kažu tek su stigli, tek je po neko nešto kupio, uglavnom bogatija ponuda od potražnje. Sad sam tek izašla. A tek sad znači? Tek sad sam. Jel nameravate nešto da kupite? Pa sve zavisi. Dobro, ima lepo ponuda, baš... Sad ćemo da vidimo šta ima. Jeste ranije bilivali na vašarima i kako je? Bila mlađa, jesam, sad matora jedva se kreće. A kako je bilo ranije, je li bilo lepše? Pa jeste bilo bolje, jeste. Dati je možda ponuda? Ma bilo svega i svačega. Kako se zoveš? Sara. Koliko imaš godina? 7. Evo si na vašaru, Saro, imali nešto lepo za tebe? Si kupila nešto lepo? Da. Šta si kupila? Lizalicu i pjeskavicu. Je li ukusna pljeskavica? Nisam još kupila. Hoćeš li još nešto da kupiš i sa kim si na vašaru? Sa mamom, babom i bratom i ne znam da li će još nešto da kupim. No ja sam sad došao ovdje. Ne znam, tek ću da vidim. Dobro, odakle ste? S Prijevora tu. Pa dobro, jeste bili ranije na vašarima i kako ocenjujete? Imali? Nisam odavno bio, pošteno. Možda zadnjih 5-6 godina. Kupit ću zeleni gore u saksicama za u kuhinju, da imam pored kuhinje i ruzmarina i tako. I dobro, a kako vam se dopada na vašaru ovde? Pa lepo, kod nas je uvek lepo na vašaru. Puno ljudi, imaju što da kupe. Super, bogata ponuda. Bogat grad, bogat Ljubić. Jeste vi, odakle ste vi? I ja sam iz Ljubića. Osim da se pazari, na vašaru se moglo dobro i pojesti. Prostorom se širio primamljiv miris pljeskavica i pečenja, dobrog pića, čula se neizostavna frula i druga muzika, smeh i veseli razgovori. Sa druge strane, pod malim šatrama za stolovima bilo je onih koji su uživali u piću, a zadovoljni su i prodavci pljeskavica u iščekivanju popodnevne gužve koje je valjda bilo. Jutros je bilo veća potražnja, ali sad je vreme stalo malo, pa ćemo, očekujemo navalu za ručak. Jel dolazite redovno na vašare? Da, svake godine. Mi smo ovde meštani. Kako je bilo prošle i ranije godine? Pa bilo je bolje. Bolje, jel? Bole. Više kupaca? Više kupaca, sad je nešto izmešteno tamo, jedan deo, pa je narod se podelio, neki do vuda, neki tamo i tako.
Lepo je bilo u Ljubiću i ovog vašara. Osim da se zabavi, mogla se ponešto i naučiti, zahvaljujući poznatom čačanskom etnologu koji gde bi bio nego na vašaru. Da zabeleži nešto iz srpske tradicije, važno, živo, kulturno nasljeđe, kako kažu etnolozi, u iščekivanju da i vašar bude upisan na listu materijalno-kulturnog nasljeđa, za što su pripreme u toku. U srpskoj tradiciji vašari zaista puno predstavljaju. Oni su preteča svake trgovine. Pre nego što su uopšte postojale radnje, prodavnice, ljudi su morali da trguju na neki način, a to su upravo bili vašari. Naravno, vašari su se uvek organizovali u vreme nekog od praznika. Znači, kada narod ne radi, kada je slobodan od obavljanja poljoprivrednih poslova i kada može da se prošeta i da pronađe to što njemu treba. Ili da proda svoj proizvod, ili da nabavi ono što on nije imao. Znači, trgovina je bila zaista razvijena i za vreme turskog perioda i naravno posebno u vreme nakon oslobođenja Srbije od Turaka, jer to je bila jedina prilika da u nekoliko dana u godini, nekoliko puta u godini, koliko se na jednom mestu može organizovati neki vašar, da ljudi nabave sve što im je potrebno za kuću. Znači, trgovalo se sa svim i svačim i sa, što se kaže, da svaka roba ima svog kupca. I hvala Bogu, ta tradicija je nastavljena sve do današnjih dana, eto u kontinuitetu, i danas kada postoje brojni trgovinski lanci, vašari i dalje ne jenjavaju. Istinu na volju, nisu kao što su bili u tolikom obimu, a bez obzira, mislim da će ta srž i ta tradicija da opstane. Narod nekako po navici, pogotovo ovde u Čačku, znaju da se na Todoricu za usekovanje Svetog Jovana i na Svetog Jeremiju dođe ovde u Ljubić, da se pogleda šta se to nudi od robe, da se počasti, zabavi na kraju krajeva. Nekada se razlikovala kategorija vašara od sabora. Sabori su bili bez trgovine ili sa minimum trgovine, čisto za uslugu, kada su se narodi okupljali oko crkava za vreme praznika, i oni su imali tu ulogu da se predstave devojke, da se predstave momci, da se lepo obuku, da se zaigra u kolu i da jednostavno to bude neki način upoznavanja i viđanja prijatelja. Vašari imaju mnogo bitniju kategoriju, oni su pre svega u pitanju je trgovina, i vremenom je došlo do preplitanja uloge vašara i sabora, tako da su se oni danas nekako tu debelo pomešali. Muzejsko društvo Srbije je pre 2 godine imalo zajedničku izložbu vašari u Srbiji, i ta izložba je obišla skoro sve gradove u Srbiji i na jesen će čak da ode i u Rumuniju. Još uvek ta izložba je pokretna, posećuje razne muzeje, znači širom Srbije, skoro u svakom gradu ili je gostovala ili je u planu da gostuje. Tako da evo, vašari zaista su šareni, nigde kao na vašaru, tu su napisane brojne priče, brojne pesme, brojne dogodovštine, jednostavno vašari su živi i traju i sve do danas. Osim Čačka, koji još kraj neguje to tu tradiciju, ili Čačak najviše? Pa dobro, neguje i Čačak, ali naravno tu je Ruma, da pomenemo, oni imaju jako velike vašare, pa naravno poznat vašar u Šapcu, pa vašar u Negotinu, tako da zaista svako mesto ima neki praznik kada se ljudi okupljaju ili više dana u godini, bez obzira da li je taj vašar velikog obima, da tu ima puno trgovine, puno naroda, ili je manji, oni imaju jednak značaj, a u stvari to je da se izloži roba, da se ljudi vide, u stvari jedna trgovina zajedno sa zabavom i razonodom, naravno. Lepo je slušati Ašanin, a lepo je i prošetati na Jeremindan, taman ništa ne kupiti. Da ne zaboravimo i zabavu za najmlađe, popularni karting i druge zanimacije. Uživali su svi, iako sa malo manjim budžetom, ali kupilo se sigurno ponešto. Da se ne vrati kući praznih ruku.